To što ste pomenuli za avionske karte nije naravno najbitniji deo priče, ali jesu drastično skočile, pošto sam imao u planu prošle godine još da idem i onda su cene bile onako malo neprihvatljivije. Pa da, kažu da je valjda sad nešto 120-130 hiljada, tako nešto, a da ove preko Istanbula su ipak prihvatljivije, povoljnije. Prema tome, to neko može da razume naravno i kao, ne baš kao vid sankcija, ali svakako kao jednu vrstu ekonomske nepovoljnosti. Pominju se takođe i potencijalne nuklearne elektrane na teritoriji Srbije. O tome se dosta govori u poslednje vreme. Nažalost, zbog nekih tragičnih događanja u zemlji, ipak nije zauzalo toliki primat u javnosti. A pazite, ja, kad je o nuklearnoj energiji reč, u smislu elektrana, jel, ja tu imam, što bi se reklo, pomalo podeljeno mišljenje. Zapravo nemam ništa protiv dobijanja električne energije na taj način. To se masovno dešavalo u Evropi, to su radile i Nemačka i Francuska, mislim da je naročito Francuska karakteristična po tome. Rusija se sada tu javlja kao jedan od lidera u proizvodnji te vrste električne energije na bazi nuklearne energije. Međutim, sad to jedno ali, naiđu neke situacije kad se pokaže da te nuklearne elektrane mogu da budu vrlo ranjive. Imamo taj primer Fukušime i imamo primer rata u Ukrajini, gde elektrana može da bude, da kažemo, povod za određena ratna dejstva, koja onda mogu, eventualno, kao što se sada s vremena na vreme dešava u Ukrajini, odnosno u Zaporoškoj nuklearnoj elektrani, da budu predmet ratnih dejstava sa nesagledivim posledicama. I u vremenu u kome ponovo ulazimo u izrazite političke nestabilnosti, ratove, neprestane sukobe, od kojih naravno ni Balkan pa ni Srbija nije imuna, postojanje jedne nuklearne elektrane bi otvorilo velike rizike. Inače, gledano iz ovih drugih uglova, ja nemam ništa protiv dobijanja struje iz tog vida energije. Da li imamo neku alternativu? Pa imamo mi, ja mislim, Srbija ima mogućnosti da razvija termoelektrane, još uvek imamo taj ugalj, a imamo isto tako i mogućnost da razvijamo hidroelektrane. Tako da mislim da nama energetski sistem u narednih 30-ak do 50 godina ne bi bio ugrožen iz tih izvora. A onda, ko zna kako će svet izgledati za 30 do 50 godina, nadajmo se da će biti znatno mirniji nego ovaj današnji, onda bi moglo da se otvori pitanje nuklearnih elektrana.